Pirotska pijaca. Dobar dan. Ima li da poskupljuje ovo? Mora da poskupljuje, kad je sve skupo, mora da poskupljuje. Sve skupo. Recimo šta ste pomerili cenu? Pa i orasi, luk. Pošto je reći? Pošto je reći? Orasi 800, 700. A koliko su bili? Pa bili su 500, 600 dinara. Svi poskupljuju, pa i vi? A moramo, mi seljaci moramo da poskupljuju. Ko su gdje? 400 dinara i 500. Ko su ja? Je poskupila na pijaci? Nije. Nije. Dobro, čao. Čao. Šta je poskupilo? Sve je poskupilo. Sve? I u prodavnicu sve je poskupilo. Koliko je luka? 500. Da vidim kod njega. Šefe, jesi skup? Jesi skup? Ne, bre. Ne, najjeftin u gradu. Ti obara sene, pošto je... 30 litara. Bravo, svaka čast. Ali da svi ne imamo zarad. Da. Gospodja, devojčice, bio baš. Je li poskupilo? Sve je poskupilo. Aha. Iskreno, što volim iskrene ljude, recimo. Sve je poskupilo, roba ima, kupci nema. Iskreno. Pa kad može u prodavnicama poskupi. Sve otišće. A šta je, za koliko se pomerali ćemo? Pa zavisi od... 5 dinara, 10 dinara. Pa ima nešto i 10, nešto i 30, nešto i 50, nešto 20. A jeste svi se kao dogovarali, osluškujete cene? Kako to ide? Tržište? Tržište, znači, dobavljaš ti do tera, recimo, ti moraš... Jeste. Odrediš neku cenu. Da ne radite za džabu. Da ne radiš za dobavljača, nego mora i za sebe da radiš malo. Dobro. 250 kilograma. Samo dobro što nije sad toliko hladno. Ma nije, ali kad je bilo... A vi kupujete u prodavnicama, tamo sve skupo. Pa ja sam bila i u hladnoći sam bila vam. Izmrzne, baš.